I čao drugari, dobrodošli u još jedan vlog. Danas u vlogu odgovaram na 3 ili 4 komentara, ne mogu tačno da se setim, koja sam dobio na mom kanalu, to jest na moje 2 videa. Jedan video se radi o tome šta mi se ne sviđa na mom motoru i neko je odgovorio, to jest odgovorio, napisao komentar gde je rekao sam si birao boju. Možete vidjeti komentar ovde dole u ovde dole sa strane. Dakle, nisam sam birao boju, ovaj model je bio jedan jedini koji je ostao, koji je mogao da se dobije za 2-3 dana i jedini model koji je imao akrapa odmah i gde sam mogao ja sve to odmah da platim. Samim tim uzeo sam odmah ovaj model, nisam hteo da čekam i to je to. Dakle, to je odgovor na taj komentar. Plavi, ali uzeo sam plavi zato što ja ću da mu sređujem ove linijice koje ima sive, tako da to je do mene. I to je odgovor na taj komentar. Sljedeće 3 komentara koje sam vidio, to su za rukavice. Dakle, rukavice imam. Evo ih. Evo ih. Ovdje. Imam rukavice, ali ih ne nosim zato što me malo stežu. Kupit ću druge, naravno. Nosim ih samo kad je ekstremno hladno. I da, drugari, da nastavim. Ostalo su još 2 komentara. Jedan komentar je dakle od jednog dečka, napisao je da ne mogu baš da se koncentrišem dok vozim i ne mogu baš da pričam. Ne mogu, pritom hoće da čujete zvuk, a ne mogu da se koncentrišem, nisam dugo ovo radio. Znači, još sam, što bi se reklo, nov u ovom, početnik, koliko god ja da se vozim i to. Drugo je vi kad krenete da snimate, kad krenete da snimate i da pričate dok vozite, to je totalno druga stvar. Ako neko želi, nek pokuša, nek krene, nek izbaci na YouTube snimke, podelit ću ga, da vidi kako je u stvari to teško pričati. Kad vi upalite kamericu i kad krenete da pričate o nekim stvarima, morate da razmišljate i šta pričate i kako će ljudi da reaguju na to. I samim tim morate da pazite u toku svega toga, morate da pazite i kako vozite, da ne udarite nekog, da ne zakačite, da ne padnete u krajnjem slučaju i da izbegavate rupe, naravno, pošto ovo je Srbija. I ima još jedan komentar gde je dečko napisao treba da služiš kao primjer drugima. Na ovaj klip sad što sam posljednji izbacio. Dakle, ljudi, gužva je u gradu i gužva u gradu se neće rešiti narednih 100 godina. Osim ako svi ne budemo krenuli da vozimo motore, što ja predlažem da je to najbolje stvar. Svi sednemo na motore i niko od nas ne razmišlja o gužvi. E sad, da se vratim na taj komentar, treba da služi kao primjer drugima. Vozio sam po žutoj traci, nije to ništa isključeno, ali kad negde žurite i kad treba negde da stignete u odnosu na to da li ćete da vozite po žutoj traci ili nećete, to je na vama. A u pravu je, treba da služi kao primjer drugima. A i ti drugi ljudi treba malo da razmisle kako oni voze. Ja sam i dalje početnik i dalje vozim sporije i dalje pazim na sve. Šone i ja smo učili dosta oko vožnje i snimanja. On je meni davao savete i savjetovao me kako treba da vozim i ne treba. I jedna njegova lepa rečenica koju ću sada citiram, dakle, citiram Šoneta Sana. Kaže, vozi kako ti misliš da treba da voziš, nemoj da juriš, nemoj da ulećeš u krivine naglo, kako ti misliš da ćeš da se izvučiš iz te krivine, tako ti vozi. Dakle,
Ljudi, kao što rekao, ko šta radi, sebi radi. Vozite kako vi mislite da treba, evo ja sam sad ovde 5 rupa pogodio, ali nema veze. Vozite kako vi mislite da treba i nikad nećete pogrešiti. Naravno, ako pogrešite, sve je to škola, sve je to što padnete, što pogrešite, što napravite neki prekršaj, saobraćaj, sve je to škola da to više ne radite. Tako da, ja ovdje kažem, sve je to na vama. Uhvatio sam se za ova 3 ili 4 komentara, ne mogu se sjetiti, zato što eto, ta 3 ili 4 komentara verovatno će da se ponavljaju po mojim klipovima i onda bih želeo da odgovorim na njih ovako. I eto, to je nešto što bih ja rekao u moju odbranu za ova 3 ili 4 komentara. Nadam se da vam se svidio ovaj video. Lajkujte, šerujte, subscribeujte, komentarišite. Svaki komentar je dobar, dakle, bio loš, bio dobar, meni odgovara. Ja ću uvijek da vam odgovorim na komentare. Vi ako mislite da tako ne treba, ili da tako treba, vi napišite. Uvijek ćete imati i ono ko vas podržava i ono ko vas ne podržava, tako da, kao što rekao, sve je na vama. Vidimo se u sljedećim klipovima. Sve najbolje.